Da li je moguće da na samo 2 km od centra grada začnemo ovakav prizor? Da li je moguće da neko izručuje kamion zemlje, da se sve obrušilo na put i da kola sata moraju da zaobilaze? Sad ćemo zvati komunalnu policiju da vidimo šta oni kažu na to. Zvali ste komunalnu policiju grada Zrenjanina. Radi unapređenja naše grada, ovaj razgovor će biti snimljen. Komunalna. Želim da prijavim neko izručio kamion pun zemlje i zemlja se obrušila na put. Zemlja ugrožava saobraćaj i bezbjednost saobraćaju. Dobro, dobro, evo sve ćemo. Evi, hvala. Doviđenje. Komunalna. Dobar dan, malo prije sam zvao. Nisam dobio odgovor. Za ovu divlju deponiju zemlju što je izručena na šut, pored puta. Rekao sam da će izdaći patrola. Dobro. Prijetno. Hvala. Dobar dan. Dobar dan. Zvao sam pre nekih 40 minuta da prijavim zemlju koja se obrušila na divljoj deponiji između dva kružnog toka, Melanačkog i onog za Jankov most. Rekli ste da... Da. I pa niko nije izašao na lice mesta. Rekli ste... Izaći će, imamo samo jednu patrolu. Ovo je kateriru, tako izaći. Komunalna policija rekla je da će doći, ja ću da ih pričekam na ovoj garnituri koji ovde stoji već pa jedna godinu dana. Evo ovako. Prošlo je više od sat i po vremena, niko od komunalne policije se nije pojavio. Čekamo i po ovoj kiši, sutra ćemo doći ponovo da vidimo da li će izaći sutra na teren. Ako ne, cijele nedelje ćemo ih zvati, moraju da dođu i da ovo vide. Juče smo zvali 3 puta komunalnu policiju, više od 2 sata smo ih čekali, nisu se pojavili. Danas ćemo ih ponovo zvati. Bili, javili, slikali, poslali, neko još to bi javio nešto. Generalno je tu ali to se tiče policije, odrađeno. Mi smo naš posao odradili, presleđena je greška vjerojatno danas, pošto je to zato bilo krenje učili prekjuče. Da li vi znate da ovde konstantno ljudi svaki dan donose i izbacuju smeće? Ovo postaje sve veće i veće. Nadležni su uradili svoj posao, ali za malo. Građani Zrenjanina su platili preko 150 miliona dinara za uklanjanje divljih deponija i pogledajte šta se dešava. Nijedna institucija u gradu ne radi svoj posao kako treba. Da li je moguće da su šut koji je bio na putu samo razvukli ovde i napravili mesto za još sledeće? Da li će građani Zrenjanina ponovo platiti 150 miliona dinara, odnosno 1.230.000 evra za uklanjanje divljih deponija? To pitam je načelnika komunalne policije i direktora komunalnog preduzeća, situacija je zelenila.